Ovo je istina. Debata na temu jednakost u polovima i u toku, a Marijana je ovom prilikom kao govornik dobila reč. Ovo bi trebalo da bude normalna pojava, ali i te kako postoje žene koje su sposobnije od mnogo žena. Smatram da je Dejan sposoban muškarac, ali da je Lila sposobnija i da je stvorila više nego on, kako je rekla, što se tiče tog s dela, kao što je rekao ovaj, da stoji muškarac iza nje, začepio bih svima usta, rekla je Marijana. Mi možemo da pričamo o čemu god, vi pričate o tim odnosima, rekao je Mateja. Ovde kad su žene samostalne, kad nema ko da ih brani, kad naprave pogrešan korak, oni ih razapnu, oni su frajerčine, rekla je Marijana. Mislim da nikada neće biti u životu, iako će se tako govoriti, ali mislim da će se uvek žene biti dole, rekla je Sandra. Ani Jovanović je dobila reč. Moje mišljenje je da muškarci i žene trebaju da budu ravnopravni.